A poštovani gledalci, mi sada idemo naravno u Automoto Savez gde se nalazi koleginica Anđela koja će da nam kaže kako je stanje na putevima, da li ima gužve, granični prelazi i ostalo. Anđela, dobro jutro. Dobro jutro, Aleksandra. Još jednom kao i svim gledalcima nalazimo se u Automoto Savezu Srbije, a kakvi su uslovi za vožnju ovoga jutra saznaćemo od Tamare Ninić. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Za sada je umeren intenzitet saobraćaja, kao što možete i videti. Međutim, nešto veći broj vozila očekujemo već negde oko 8-9 sati, barem kada su u pitanju gradske sredine. Vikend uvek donosi veći broj vozila na autoputevima. U ovom trenutku, kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, nema zadržavanja na naplatnim stanicama. Do usporenije vožnje može dolaziti samo na onim deonicama gde ima radova, gde je izmenjen režim saobraćaja. Radovi se izvode na autoputu E75 između petlje Jagodine i petlje Ćuprija. Radi se na rekonstrukciji mosta. Zbog tih radova na tom delu autoputa može doći do nešto usporenije vožnje. Zatim radovi se dalje izvode između Stare Pazove i Inđije, tako da se mora i dalje koristiti obilazni putni pravac. Ima radova na obilaznici oko Beograda. Tu može dolaziti do nešto usporenije vožnje i naravno kod Bubanj potoka radovi, zbog kojih uvek kada je taj veći priliv vozila dolazi do nešto sporije vožnje, tako da to imajte u vidu. Povoljne su vremenske prilike, sve to pogoduje normalno vožnji, suvi kolovozi, ali treba izbjegavati putovanje u onom najtoplijem delu dana. Ukoliko baš morate da putujete, prosto pravite češće pauze i to je to što se tiče saveta. Hvala vam mnogo na izveštaju, toliko iz Automoto Saveza Srbije, Aleksandra. Hvala ti puno, Anđela, ali uvek volim da kažem, bilo da je lepo ili da je loše vreme, držite odstojanje i polako, svuda ćete stići na vreme i naravno poštujte ograničenja brzine. To bi bilo sve za ovo rano jutro. Moje ime je Aleksandra Stanisavljević i vidimo se sutra od 4:30 u dobro poznato vreme sa prvim jutarnjim programom u regionu.